Joj. Ćao. Lepi. Kako si lepi jedan. Ne da si koji imaš. Stariji vam. Ćao. Jedno je klub baš u Madine. Što ne? A, baš je lepo. Ima još jednu. On se pomazi. Pa ja moram da idemo oko svi. Ovo je Mikić. Redni broj 33, ako se ne varamo. Goran Milić, grlo pisa. Zamolit ćemo vas jedan po jedan. Dakle, vi ćete sad, koji ste već krenuli, stati sa strane, a mi ćemo da ocenimo Gorana Milića i njegovo grlo pisa koji nam dolazi iz Kamenice, Konjičke. Konji misle da nismo normalni. Kad budeš, treba da ga pitaš drugi dan, sad, sutra, sad to nema. Konji misle da nismo normalni.